Poštovani gledalci, ja se nadam da se svi sećate reportaže koju smo vam ne tako davno prikazali. Bilo je to veče prijatelja u organizaciji našeg prijatelja Elvisa. Imali ste prilike videti Bobana Rajovića, Sašu Kovačevića, Adil i koga sam zaboravio, Lončarević. Da. Jedna predivna, predivna žurka. Da ne duljim ja puno i da ne pričam puno, ista taka žurka nas očekuje povodom godišnjice večeri prijatelja prvom bicirku. Hoćeš nam ti malo više pojasniti šta nas očekuje tu? Hoću, naravno, prvo pozdrav Okto televizije i tebi. Znači, 9. maja će biti godišnica Veče prijatelja. Znači, pre godinu dana se Veče prijatelja rodilo. I moj rođendan će se isto da se slavi tu. Znači, gostovaće Saša Kovačević i Marina Visković. I mnogo drugih pevača će doći kao prijatelji, da se pridružimo, znači Nemanja Stefanović, Vlado Stanojević, Čemo, znači mnogo drugih pevača će doći isto da se... Znači sve u svemu možemo računati na jednu dobru žurku u klubu Skoč. Ludu žurku, ko zna, mene zna da je moj rođendan, uvek se ludo proslavlja. Aha, dobro. Nećemo odati curama koji je rođendan, ali svi gledalci kao i cure mogu da se obrate na naš broj telefona koji upravo videte na ekranu. Moramo rezervisati mesto, pošto tu staje nešto oko... 380-400 ljudi može da stane. Dobro. I dosta ljudi će biti, već ima dosta rezervacija, znači... To je to, znači moramo požuriti. Morate požuriti. Dobro, ja i kamerman ćemo svuda imati mesta da se uvučemo malo. To sigurno. Dobro. Poštovani gledalci... Ako ne znate šta ćete raditi 9. maja, možete nam se pridružiti na večeri prijatelja. Čuli ste ko gostuje, obećavamo vam lud provod. Do tada jedan veliki pozdrav od Elvisa i Pište. Ćao.